I čao, dakle danas kako sam rešao vam pokažem dakle kako da ubrzate i da usporite video u Adobe Premiere. Dakle, što treba da vam idemo klip i tražimo da piše da je tako state dvaj, da jeste state dvaj, dakle pročemo do 50, onda do 150. Ja sam znao što može setting, drugo nisam ne vidio. Mislim da ćemo da uradimo, mislim da je ubrza slow motion, da je slow motion. Sad ćemo da vidimo da li smo uradili. Yes. Dakle, pošljete sad usporo. Sad ćemo vidimo kako. Da, jesam, kao što vidimo. Onda ćemo sad da idemo na 150%. 150%. Onda smo napravili totalno ubrzanje. Sad ćemo vidimo koliko je brže. Možda ćemo ovaj da stavimo na 200, vidimo koliko je brzo na 200. 200. Tako. Wow. Veoma fascinantno, veoma je brzo. Naravno, kao što ste vidjeli, samo save i download. Nije ništa teško, naravno. To bi bilo to naravno za ovaj klip. Nadam se da se svi ostavite like i share, subscribe. Mi se vidimo u sljedećem. I čao!